potrazi za prirodnim lepotama i skrovitim mestima koje otkrivaju samo najuporniji, put nas je odveo do vinarije Savina, koja je protkana pričom o imanju i porodici koja je vodi. Jedna od naših omiljenih destinacija je svakako Crna Gora, a kada pričamo o crnogorskom vinskom svetu, ne može da se zaobiđe vinarija Savina i porodica Obradović, koja se zaista eto više puta pokazala kao odlična domaćinska porodica. Tako da smo mi eto ovog maja ponovo kod vas i eto mogli su gledaoci da vide da ste jako lepo uparili hranu i vaša vina. Eto ovaj put imali smo prilike da vidimo i nešto što je onako mediteranski, dakle neki rakovi. Koliko uopšte pažnje posvećujete toj turističkoj vinskoj ponudi? Pa mogu da kažem da je u stvari ta kulinarska priča bila i neki od glavnih razloga zašto smo mi krenuli u vino. Znači, hrana i vino je uvek bilo nešto što je nas privlačilo i čemu smo težili, tako da je svo vreme i neka naša želja da to naše vino bude potpomognuto sa odgovarajućom hranom. Evo, danas smo imali, da kažem, jedan deo gde smo pokazali kako naši bokeški gambori idu lepo sa ovim rozeom, koji je i po boji i po ukusu se odlično podudarao sa tim gamborima. Znači, Grenaš 2016. Naš novi roze. Inače, ako govorimo o toj prošloj godini, možemo da kažemo da smo jako zadovoljni sa rezultatima koje nam je dala i vina koje smo dobili od tog 2016. roda. Pored rozea koji ovako lepo se slaže sa morskim plodovima, naš Chardonnay, naš drugi, da kažem, proizvod koji je možda i još i popularniji, je na sajmu vina u Podgorici ocenjen kao sa zlatom, sa epitetom najbolje crnogorsko belo vino u 2016. godini. Montevino je jedan od najprestižnijih regionalnih događaja posvećenih vinu, a ove godine je po prvi put održano takmičenje crnogorskih vina od strane međunarodnog žirija. U konkurenciji od ukupno 25 vina, Savina Chardonnay 2016 osvojio je prvu nagradu, najbolje belo vino u Crnoj Gori. Za njega možemo definitivno da kažemo da je pravi biser Crne Gore, s obzirom da je proglašen za najbolje belo vino, odnosno za najbolje Chardonnay sa ovih prostora. Da. Šta mislite da ga je izdvojilo eto, u poređenju sa nekim ostalim vinima? Na koji način ste ga spremali? Koja je to godina i eto, zašto je ona baš dobila taj epitet? Da. Pa, da kažem, godine rada sigurno su uticale da smo imali razno razne iskustva iz prethodnih godina. U 2016. se pogodilo da je bila, dobar je bio početak godine, do negde polovine avgusta, kad je i naša berba. Tako da je taj naš Chardonnay imao idealne uslove da lepo sazri. Drugo, upravo u toj godini smo dobili novu francusku burat, jer deo ovog Chardonnaya, deo samo je odležao u bariku. I koliko dugo odležao u bariku? Pa odležao je tih nekih 4 do 5 meseci, a otprilike 20% ukupne količine, i to mu je dalo jednu finu punoću, jedno telo, jednu kremnu notu koja je bila ocenjena od žirija da kažem maksimalno, i mislim da je ukupno sa tim ostalim delovima kvalitetom vino dobilo taj epitet najbolje belo vino Crne Gore. Dobro, za 2016. godinu, dakle, možemo da sumiramo utiske i da kažemo da ona bila izvanredna za vaše vinograde, jer je iznedrila zaista sjajna vina koja su eto i nagrađena. Imali smo prilike da probamo ovaj roze iz 2016. godine koji je zaista odličan. Koliko vam je bila prošlogodišnja proizvodnja? Pa, naša proizvodnja je uglavnom ograničena
bez obzira na godinu, na ono što imamo, to je vinograd i to je vinski podrum. Znači, mi imamo neku proizvodnju otprilike 20.000 flaša, to je ono što sada, znači, me raspolažemo i što može naša i vinograd i naša proizvodnja u podrumu da. Da, i dakle, većina vaših vina mogu da se nađu u Crnoj Gori, na Crnogorskom primorju, nešto, količinu takođe imate i u Beogradu, eto da znaju svi ljubitelji vina. Da, naša vina su uglavnom, ja bih rekao, 70% je Crna Gora potrošač, deo vina ide opet kod restorana i prijatelja koji su ovde preko leta, želili bi da imaju naša vina i u Beogradu i oko Beograda, tako da je to, da kažem, jedan manji deo. I to je ono sa čime sada naša proizvodnja, znači pored Chardonnaya i Rosea, druga dva naša proizvoda su Merlot, koji je u kupaži sa Shirazom. Naš Merlot 2013. je dobio dekanter 2013. godine. Mislim da će 2015. koju sada flaširamo, crvena vina biti jako dobra i to je bila dobra godina u našem kraju i mislim da je to nešto što će tek da bude od tržišta ocenjeno i prihvaćeno kako treba. Ono što ovu vinariju izdvaja od ostalih je samo vino i njegov karakter, koji je postao prepoznatljiv po svojoj mineralnosti, svežini, zaokruženosti i sortnoj karakteristici. Mi vas pratimo bukvalno od godine vaše prve berbe i prve proizvodnje od 2013. pa sve do sad. Volela bi samo još malo da se osvrnemo i da spomenemo vinski turizam o kojem smo malo čas pričali. Da li ste možda vi primetili poslednjih nekoliko godina da se pojavio veći broj turista? Koliko stranci uopšte vole da degustiraju i da probaju lokalna vina? Koliko to traže isto tako koliko traže lokalnu kuhinju? Pa definitivno to je trend koji se širi i ja bih rekao da je to nešto što Crna Gora polako dobija i preuzima od ostatka razvijenog turističkog dela sveta, a to znači da sve bolji hoteli, sve bolji restorani nude sve bolje proizvode i vina i pića i normalno hranu, tako da je u Crnoj Gori sada na ponudi jedan veliki izbor jako dobrih malih i većih hotela, posebno malih koji su se orijentisali na visok nivo i po vinskom delu i po kulinarskom delu i mi imamo jako dosta zahteva za posetama, ljudi koji imaju određena iskustva obilazeći slične vinarije po svetu, žele da Crnu Goru poznaju takođe sa te strane i očekuju da, i jako im je drago da mogu da nađu dobar kvalitet lokalne hrane i lokalnog vina. U primorskim krajevima Crne Gore se uobičajeno služi kvalitetna morska riba, pripremljena na različite načine, na gradele, kuvana, pržena ili kao brodet, jelo mediteranskog ukusa sa dosta maslinovog ulja i začinskog lekovitog bilja. A na koji način turisti i zainteresovani gledaoci mogu malo bolje da se upoznaju sa vašom vinarijom i eto da postanu možda da uđu u klub ljubitelja vaših vina? Ja sam već više puta eto i pričala o izvanrednom i pogledu sa eto baš ovog mesta gde se nalazi vaša vinarija i zaista sve ovdje, ovo jako lepo, pa eto kako i svi oni koji žele da učestvuju u tome postoji, mogu da vide. Postoji, mislim danas je doba jeli ove elektronike i sajtova i sada je sve na tim mrežama, tako da najveći broj i najveći deo naših posetilaca su u stvari se informisali preko tih elektronskih medija i dobili informacije, tako da tim putem mi ugovaramo, zakazujemo posete i organizujemo. Pored toga hoteli koji su u našem okruženju, oni nam predlažu i oni nas, da kažem, promovišu šaljući svoje turiste, svoje goste u neki, da kažem, ambijent koji do sada nije postojao u Crnoj Gori, a koji se jednostavno dobro uklapa sa ukupnom ponudom turističkom koji ti hoteli pružaju.
Da, budući da nam sad dolazi ova letnja sezona, sigurno da velikog broja i turista i gostiju neće izostati i uopšte u ovoj prelepoj Boki, Herceg Novom i naravno u obilasku svih ovih zanimljivih i lepih vinarija. Eto, za sam kraj Zorane, recite mi još samo na kojim budućim manifestacijama ćete se promovisati. Nekako već znamo da ste redovan gost i učesnik u Porto Montenegru, tako da pretpostavljam i ove godine možemo da vas vidimo tamo u julu mesecu. Tako je, početkom jula, mislim 6. ili 7. juli, vikend, je vinski sajam ili vinska izložba u Porto Montenegru. To je jedna ovako specifična manifestacija, da se u jednom ambijentu malo kasnijim večernjim satima prezentuju pre svega crnogorska, ali i vina iz regiona, i u jedan, da kažem, moderan mladelački ambijent je nešto što je kao manifestacija dobilo široku popularnost i eto, sve naše ljubitelje i ljubitelji uopšte vina pozivamo da nas posete na tom sajmu, na toj manifestaciji 6. i 7. juli u Porto Montenegru.